Pratite kanal Kruna VD. Sada vam prikazujem Devojačko srce Mindjušica. Devojačko srce je višegodišnja biljka koja svojim raznobojnim srcastim cvetovima veoma dugo krasi terase, balkone i vrtove, a zahteva samo malo pažnje i nege. Devojačko srce je višegodišnja biljka perena. Poreklom je iz Istočne Azije, a u našim krajevima se počela uzgajati u 19. veku. Brzo je postala jako omiljena i popularna biljka. Uspeva na neutralnom ili baznom zemljištu, traži vlažnu, dobro propusnu zemlju. Najbolje uspeva na polusenovitim mestima. Ima složene listove plavo-zelene boje koji formiraju kompaktnu rozetu. Cvetovi srcolikog oblika mogu biti ružičasti i beli. Složeni su u nizu na zajedničkoj cvetnoj stabljici i nadvisuju lisnati deo. Ako joj uslovi odgovaraju, naraste i do 80 cm u visinu. Cveta u periodu od 4 do 6 meseci, a kad se cvetanje završi, listovi počinju da se suše. Ako je zemlja dovoljno vlažna, lišće se može zadržati i do jeseni. Nadzemni deo se gubi tokom zime. Razmnožava se setvom semena u jesen ili držanjem semenja u hladnjači 6 do 8 nedelja, pa sejati u teglice ili na proleće na otvorenom. Osim semenom, može da se razmnožava i podelom korena biljke. Koren se deli u rano proleće ili u jesen dok biljka miruje. Devojačko srce uspeva na neutralnom ili baznom zemljištu, traži rastresitu, vlažnu, dobro propusnu zemlju. Koren joj podnosi jako niske temperature, može da izdrži mrazeve i ispod minus 20 celzijusovih. Vrlo je otporna biljka i bez problema prezimljava u našim krajevima. Zimi se biljka može zaštititi malčem. Da bi biljka obilno cvetala, potrebno je da se redovno zaliva. Zemlja između dva zalivanja treba dobro da se prosuši i da se voda ne zadržava u podmetaču. Puno vlage izazvaće propadanje biljke. Devojačko srce može da izdrži velike vrućine i sušu. Da bi devojačko srce napredovalo i više cvetalo, treba da se prihranjuje đubrivom za cvetajuće baštanske biljke. Kod presađivanja trebate biti jako oprezni, jer joj je korenje jako lomljivo. U letnjim mesecima je treba zaštititi od štetočina. Napadaju je biljne vaši, puževi, a napadaju je i gljivice. Ne znam da li ste znali, ali ova biljka je otrovna, a dodir sa njom može da izazove osip i crvenilo kože. Uz malo nege devojačkog srca imat ćete lepu dekoraciju u svom otvorenom prostoru. Devojačko srce sa svojim listovima, interesantnim srcastim cvetovima, daje ne samo lepe boje, već i romantičan aksenat terasi, balkonu ili vrtu. Devojačko srce se sadi u velike saksije, sandučiće, vrtove. Biljka sa bakarnim listovima treba da se posadi na sunčano mesto, a sa zelenom bojom listova na polusenovito mesto. Razmak između biljaka trebalo bi da bude između 20 do 30 cm. Ako je devojačko srce u saksi kada zahladi i počnu mrazevi, unesite ga u kuću gde će nastaviti da cveta, ako ne bude pretoplo i ako se ne zaliva previše. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal Kruna VD. Hvala vam na poverenju.